sportski je igrati, pogotovo kada se dođe, opet kažemo, ovakav sportski ambijent I u ovakve uslove, znajući da ćete imati suđenje, ako ne na svoje strane, onda bar realno. Tako da su oni to potpuno iskoristili, s tim što bih ovog puta rekao da sam očekivao da to ipak bude neka bolja fudbalska predstava, a veliki krivac za to je, odnosno veliku krivicu za to snosi I to što smo sa 10 igrača praktično igrali čitavo poluvreme. Bez nekoliko standardnih igrača, što nas je već I samo nateralo da pravimo neku kombinatoriku koju do sada nismo imali, plus sa 10 igrača I mislim da je jednostavno Trstenik ovog puta poguran do tog jednog boda. Najblaže rečeno. Mi smo najavili da će ovo biti dobra utakmica, da ćemo gledati fudbal. Međutim, bilo je tu neki premisa koje su čudne. Ovaj momak koji je sudio utakmicu, ja sam ga hvalio u Trsteniku, je zaista odsudio meč veoma dobro. Danas se klimao, lutao, pokazivao kartone, žute, crveni I mislim da je možda I to na neki način malo podiglo atmosferu. Svaka čast I Trsteničanima I vašim fudbalerima na borbi, trebalo je snage da se ovo sve izdrži ovako. Još malo je ostalo pa će biti kraj, ali nije imalo razloga da se ovako, da tako kažem, podeljuje pravda. Nije imalo razloga svakako, ja opet hoću da to svedem na greške, a ne na neke namere, jer znam da taj sudija... Momak je dobar I dobro sudija. Je dobro, kažem sve ovo sa čime mi nismo zadovoljni, sve bih pod neke greške koje su eto nas koštale gubitka dva boda.